Hoću da te pošaljem na jedan zadatak. Ovo naša lokalna policija ne može da reši. Sonja Kljun. Ti bar znaš kako ovaj svet funkcioniše. Bravo. Čača ti nije za ovaj svijet. Koji ti je to kurac na glavi? Jesi bilo mi večeras. Vidjela sam to u stripovima, radioaktivan je. Ajde, bježi tamo. A šta će ljudi reći? Šta hoćete vi? Ajmo razlaz! Šta si ti? Šti neki svetac? Pokazali očigledno interesovanje za moje telo, a? Ma jok, kod rokera je usled korišćenja narkotičkih sredstava polna nemoć povećana za celih 40%. Jao, druže Bambusiću. Izvini, sestro, slabo potiskujem emociju. Nosorogčiću, da li smo mi možda zajedno išli u trvno prerađivačko? Ma jok, ja sam školu pohađao u Sremskoj Kamenici. Nemamo deca. Nemojte me jebati, ovdje piše sin. A je li imao taj resort sad nudisti? Nema, gospođo, sve svojih pobjedi do jednog. Otišao sam polagan! Vidite ove ljepote. Hrvat nije mogao ovdje ući, ak nije bio Srbin ili komunjara. 30.000 eura za ovo sranje, pa ti nisi normalno. To su Bruni rekli kad je uzu Zolju i stavili ispred četničkih tenkova. A aerodrom? Pedro je fin i miroljubiv džanki. Imati apartman u vlasništvu. Jako dobra investicija. Majko, došli smo ovdje. Ne nego se obrnuo majku. I unuc si navikli da ih bije moj. Srećan rođena, sine. Sva sreća što nemam žensko dete i biš mi bar. Kad postoje ovakvi dušman. Ko je ovo bio? Ne očekuješ valjda od tvoje ćerke da ide sa tobom na utakmice do kraja svog života. Da izađemo. Ne dolazi obzir. Nek donese nešto na uvid. Đačku knjižicu ili urinokulturu ili... Ti nisi normalan. Ja nisam normalan. Prirodna je potreba oca zaštiti svoju mezimicu od razornih muških uticaja. Niki! Nemoj da mi pari! A za zemlju ste uvek imali razumevanja! Za moju kuću nikad! Jebala vas zemlja! Jebala vas zemlja! Da bi se sprečili nemiri među vojnicima, po kazni su mobilisani ovi! Ovo je popla kako ste zaslužili. Čekaj, mi u kolima. A ja, šta ćete popiti? Dvije pive. E, donesi bilo koja da bude srpsko. Žiću, di je Marija Robusovska, stoma četnička. Donesi, pičko, ustaška. Lito je bilo 92. Ja sam ti dobio neki proliv. 3 dana curilo iz mene. Pa žili. Kako će kao zeć? Koliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga rok. Ujo! Žešće zajebano vreo. Rat. Sankcije. Da vidiš kad snimi cijeli se to nita. Rokaj. Samo rokaj. Joj! Klik to ne. Siromaštvo. Inflacija otpite koliko posto. 564 milijarde. Film Lepa sela, Lepo gore zasnovan je na istinitom događaju koji se zbio prve ratne zime 1992. godine u Bosni. Grupa od 10 srpskih boraca pod teškom vatrom povlači se u tunel na putu Višegrad Foča. Ne mogu napolje, a oni od spolja ne mogu unutra. U toku narednih 8 dana uspevaju da se odbrane bez hrane i vode protiv brojnijeg neprijatelja. 5 boraca uspeva da se izvuče iz okruženja i da svetu ispriča priču o torturi kroz koju su prolazili tokom 8-dnevnog pakla u tunelu.
U hotel. Odma? Pa nego kad? Htela sam da idemo negde. Gde da idemo? Pa ne znam, negde, u neki restoran. Negde. Ma kakav bre restoran, pun mi je kurac restorana više. A i uželeo sam te se, nisam te video nedelju, možda i dve nedelje. A uželeo si me se, a? Jesam. Mislim, ima da te prepovijem ko prase u plehu. Mrzim te tvoje požutele gaće i te dlake što tvire iz nosa. Tu je i vrhunsko posjedovanje za samo 750 dinara. Ne, neće to. Obično ovdje. Ali pre nego što bude zaista toplo, molim te izdiktiraj mi broj svoje kreditne kartice. Primamo vizu i American. 500 dinara za 10 slatkih minuta sa Kiki. Jo, šta rade ovi po Sarajevu? Znaš ti, ljak se da u Njujorku ima više stanovnika nego svih Srba zajedno? A. Ide, u pizdu na te! Prp, moje! Jebi ga! Good morning. I like your alarm clock. Ain't got no class. Ain't got no friends. Jeli kume, a šta misliš ti, jel ona pirkala po celom telu? Ajde, 20 marke da jeste. Mnogo. Ajde. I znate one vic kad fata šeta majmunče kroz Sarajevo? Ejo! Idu pizdu bacaju! Kako čuvaka u pičari? Ja, ljudi, što mi se puca. Ukne tebe čika velje malo preko te pičkice tvoje balave, a? Žalim se.